Pa najprije da kažem da smo za ovo selo pre nekoliko godina ugradili vodovodnu mrežu i doneli vodu. Ovo selo imalo probleme i sa vodosnabdevanjem, direktno sa crpne stanice Berilova smo napravili vod i taj problem je rešen. Sada je došao na red i problem rešavanja otpadnih voda, odnosno kanalizacije. Ovo je prva faza postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda za selo Izvor. Kao što ste čuli, nekde oko 14 miliona je vrednost. Lokalna samouprava učestvovala naravno u finansiranju ovog projekta. A čitav projekat bi trebao kanalizacije da košta još 65 miliona. Ovo su projektantske cene, znači moram da se ogradim, tek na nekim radovima ili tenderu će se videti koliko to stvarno košta. Neka dinamika je sledeća, znači ove godine hoćemo da potpuno završimo ovo postrojenje, oko 1000 metara kanalizacije da uradimo prema Nišavi i prema selu, a sledeće godine i mreža kroz selo, znači negde oko 5 km je dužina kanalizacije ukupno. Time bismo, kažem, zaokružili ovu priču, odvođenje otpadnih voda i naravno prečišćavanje kako ne bi zagadili reku Nišavu. U ovom slučaju, znači na tenderu koji je sproveden, firma Ekolog iz Beograda je dobila posao za postrojenje, a sve ostale radove vezane za kanalizacionu mrežu izvodiće javno preduzeće Vodovod i kanalizacije.